nema da mi budeš tih. Tako tu stavi, da, kod mene. Tako. Danas je lep dan, zato smo i aranžirali sto. I pošto moji burazeri danas dolaze na ručak, a prije nekih 20 godina Patrik i Tomas su me zezali s tim da bi hteli da jedu pači paprikaš. Znači, posle 20 godina, napokon taj projekat se, mislim da je to ovako aranžman, to je lepo. Jako ti lepo, to ti sakriva ti bradu. Da, i danas pravimo, ali neki, ajde u stvari dobro je ovako, specijalitet, znači pači paprikaš i petleći paprikaš. I to, evo ovako, u onom pravcu pokazujem sa salaša ovde iz šikare. Šalja, komšija moj, on je jutros vijao patku i petla. Ja to inače ne volim da vidim, ali sam došao na spremno, tako da imamo negde oko 3,5 kile spremljene pačetine i petla. Kako sam pravio? Znači, ja u principu volim da, bilo bi dobro da se stavi sveži luk, ali ja volim u sušenom, ajde kažem u zrnu stvari, sušenom da stavim na dno. Posle isjeskam meso i malo razmažem senfa, a to Ervin i ja smo spoznali da u Tesku ima jedan senf koji je jako dobar, Dijon senf. Dijon. Stavio sam belog luka, bibera. Ja uglavnom uvek kad pravim tako nešto na pileći saft i tako dalje, uvek stavljam paradajz, znači živi paradajz. On se raskuva skroz i daje tu neku još blagu gustinu i kiselost, pošto ćemo praviti, ovaj paprikaš pravimo malo na divlji način. Šta to znači divlji način? Kasnije to ćemo pokazati. Pred kraj, tu negde oko 20 minuta, ćemo baciti malo suve šljive. Oni će dati tu... I oras. I grožđe. I grožđe. A šta ti je to pileći saft? Kratak saft. Ja volim paprikaš kad je malo na kraći saft. Jer riba se pravi na tradicionalni način, a ovo sve ostalo može biti improvizacija. Naravno, stavio sam i lovorog lista, 3 komada na to, na tu količinu. Imamo negde oko 3 kile pačetine i petla. Petlovine. Da. Napuni se, ja inače pravim prvo ajde kažem, tu negde stavim 1/3 vode. To treba dobro da se ukuva, pošto taj paprikaš, to je domaća roba, taj paprikaš se kuva sigurno, ja čak mislim možda i 3,5 sata, ali 3 sata je sigurno. Jer to meso treba da se skuva, to nije kao obična piletina ili piletina koja se, tovljenici koje se kuvaju na sat i po vremena, tako da nadam se da nećemo napraviti belaj za 3 sata i da ćemo isplatiti to sve, a na kraju ćete videti. A možda ćete osetiti ukus i miris kad budemo jeli, kako će to izgledati. Osetit će vizuelno. Šta ti kažeš? Ja mislim da to ne može biti loše, između ostalog. Za sada ja nemam loše iskustva kada je Peter bilo šta kuo. Ili bar, mislim, ne sjećam se. Pošto nekad znamo da zapadnemo u čudno stanje dok se završi jelo i dok se skuva. Ali, koliko se sećam, uvek je to bilo sve odlično. Dobro, to je bilo znači za početak. Sad ispratit ćemo kasnije kada stavljamo papriku i sve. Onda rezime za početak. Znači, u kotlice stavlja meso, sušeni luk, beli luk. Ja to koristim i to isto u Mađarskoj u Tesku imate pastu od belog luka. Znači, to je čista pasta koja je pasirani beli luk. Biber u zrnu. Dobro. Lovorov list, paradajz živi, u stvari ceo paradajz, jedan veliki ceo paradajz stavim. Ali ga stisneš da ga... Ne, istisnem ga na četvrtine i... Voda? Vodu stavim samo 1/3, pa ćemo dodavati, pošto se kuva 3 sata, to... Koliko ukuva, koliko ćemo dodavati? Tako je, to je improvizacija, tu vam ne mogu ništa pomoći što se tiče količine vode. I uglavnom paprikaš je već na vatri pucketa, da vidimo kako izgleda. Priđemo. Čak možete i videti da je žućkast saft.
znači da je masno. Sad, ta masnoća ili ti holesterol, što svi kažu da je to štetno. Čitao sam, to jest slušao sam jedan video jednog engleskog naučnika da faktički životinjske masnoće su mnogo zdravije nego biljne masnoće. Biljne masnoće su za jedan molekul su uz da postanu plastika. Zato ta masnoća i ta, vidi se ovde, ta žuta masnoća je izuzetno zdrava. Tako da mislim da ćemo se danas jako kvalitetno i hraniti, i veseliti, i družiti, i uglavnom to se zaliva sa belim vinom, u stvari sa špricerom. Mada može biti i sa crnim vinom, zato što je i tamno meso i jače meso. Jače meso. Tako za te lagane to je ok, beli špricer, u stvari belo vino i tako dalje, ali može biti po izboru, znači belo vino i crno vino. Šta se pije? Domaća jabuka. Koliko je ladno, ladno je? Sve je rokni ovde. Jabuka od jabuke. Dobra, ti nazad, tamo ćeš tu. A ovo je, Peter, što sipaš? To bi trebalo da je graševina, ali da? Jeste. Šta? Ohlađena. Pigan. Na 12 stepeni. Hoćeš leda? Neću. Hoću graševinu na 12 stepeni. Pivo i onda ćemo... Ne, ja ću neću da pivo, ja ću posle. Čekaj da im. Kako? A ti to sad snimaš, ja? Nego kako? A pogledaj ovo. Pogledaj. Kako sam mislio da pije svoj stranu? Hoćeš obično ili ćeš kiseli? Pa ja sam išao sa on tamo nije. Ali ja sam manje u tati više. To je pored budina. Tata banja. Kod tate živi. On kod mame, ja kod tate. A su multi? Da. Pa mama švajcarski. I švajcarski. Viš to ovako izgleda. Ovo je natjen uđeno nešto jako uđeno. To je možda sad ali to onako subočeno. Kao što smo rekli, pre neki 15 minuta sam nalio još vode. Znači, to je recimo pola od količine, u stvari dve trećine. Ja ćemo staviti još jednu trećinu, tamo je u posudi, pa će to da uvri do kraja. I on treba još da ukuvava. A paprika, pošto je kvalitetna paprika, i to ćemo vidjeti, to je paprika iz Monoštora. I to je danas štih proba od gospodina Stipana Francuza. I treba još, jer mi smo pričali u početku da to treba da se kuva 1-3 sata, možda čak i više. To se zavisi koliko ćemo popiti, jel? Ali ako Ervin može samo da malo snimi, pogledajte tu žućkastu boju, znači kao domaća supa, znači ima predivnu strukturu, znači pušta tu mast, jel, iz kože, ajde kažem, nogica i tako dalje, i treba da bude gust paprikaš. Da, i još jednu stvar, stavili smo u međuvremenu, to se zove na mađarskom sekfi borš, to je indijski oraščić, ako se ne varam, jel? Može se kupiti to u Mađarskoj i to je jedan jako interesantan začin koji čini, ajde da kažem, jelo, isto kao što sam rekao da treba da bude divlja, znači pravi ga malo slatkasto, kiselkasto i ima taj neki šmek poseban. Dobro, to ćete vidjeti na kraju kad pokažemo kašiku i kad mi probamo to, onda ćete vi to doživjeti kakav je to ukus, jel? Da, sigurno. Posle sat i po vremena stavljamo, ali ovo je štih proba. Dobili smo monoštorsku, kažu da je najbolja paprika. Sad ja ne znam, moj prijatelj Ervin kaže da bilo kakva paprika je dobra. Ne, ja to nisam rekao. Ja sam rekao da je dobra paprika. Ali osetite miris, evo. Probajte miris. Jel da je dobar? Prvo ja vidim. Nađem nju. Evo. I s obzirom da imamo 3 kg mesa, mi ćemo staviti 3 pune kašike, ali ja uvek volim da stavim još jednu. Znači, na količinu stavljamo 4 kašike te najbolje paprike
I imam Segedi ljuta paprika. Ona nije toliko mlevena, ali će se raskuvati i probat ćemo staviti, evo, toliko čisto da bude samo pikantno, jer ne smijemo staviti preterano, da ne bi bilo ljuto. I stavljamo, naravno, ljute paprike, 4 komada, to su kupusinske ljute. Iskusio sam, jako su ljute. Dobro. Znači, koliko je vremena proteklo od kako si pristavio paprikaš dok nisi stavio papriku? Sat i po vremena. I sad imamo još, ja se nadam, trebalo bi još neki sat vremena, ali ja bi ipak voleo da to bude još sat i po vremena. Znači, neki 3 sata da se kuva, onda će biti skuvano meso, pošto je to divlje meso, jel? I zrelo? I zrelo, tako da ja se nadam negde oko 7:30, sad je 6:30, pa tu negde, oko 8 sati, ja se nadam da ćemo mi skinuti kotlić. Eventualno može se desiti da ćemo još morati malo dodati vode, ali to ćemo vidjeti kasnije. Soli? Soli to na kraju, bukvalno 20 minuta pre, ajde da kažem, vrenja, pošto je i bilo čorba, probali smo, jel? Čorba je bila okej. Znači već si stavio malo soli? Tako je. Da meso ukuo? Tako je. I stavio sam čak i malo šećera. To sam naučio od mog prijatelja Arvina. Nije od mene. Od prijatelja Arvina, da. Tako da, vidjet ćemo, ali ja kažem, drugari, to je sve na kraju faktički improvizacija. Pola sata pred kraj treba da probamo i onda ćemo ukuse nivelisati. Da li treba još malo slanoće, da li treba još malo vode, da li će biti ovo. Jer faktički bi trebalo ovo da bude, to se zove lepljivi paprikaš, pošto ima gustinu. I onda kad otvaram usta, onda će to imati taj želatin i valjom fino. Šta kaže? Biće dobro. Znači sad ti pričaš o futovu. Nalivali vodu. Šta? Nalivali smo vodu. Dobro. Onda moramo sa noću isto dodavati. Ali krajnji je bukvalno 20 minuta pre. To je finalno. I sad više ono što uvri, uvri. Znači voda se više ne dosipa? Ne. Baš ako bude trebalo? Ne treba više. A ako bude trebalo? Ne treba više. Sam rekao pred kraj, znači stavljamo neki 20 minuta pred kraj, dovoljno je samo 5 komada suvi šljiva i to ide bez koštica. On će se raskuvati, ali neće se jako raskovati, neće dati tu slatkoću, ali će dati tu kompaktnost. Divljinu. Možete pogledati boju. Lijepo je. I mislim da će biti dobar paprikaš. Jer misliš ili tvrdiš? Mislim. Tvrditi to nikad ne može. Kao što kaže Carlsberg, pivo. Probably the best beer. Znači, pretpostavljamo da je najbolje pivo. Ne možemo da, kako smo rekli, da tvrdimo, jel? Nego pretpostavljamo. Uvijek može biti bolje. Ja više volim tvrdnje nego pretpostavke, ali dobro. Probat ćemo, kazat ćemo, vidjet ćemo. Kad?
Znaš, nekako mi ide ciganska muzika uz ovaj pači i ovaj paprikaš, baš ide. Boja. Šta znači mi? Dobro? Odlično. Može. Ima malko ljutine, paprike dovoljno. Gustina, još malo, on mora da zgusne. I ne bi trebalo sad da se naliva vodom. A pogotovo još pesma ide u pozadini. Gotovo? Ide kamera. Nema. Gdje je kamera? Martika, moja sestra, ako umre, onda ćemo pevati ovu pesmu njoj. Evo, ovo su čipetke. Znači, trganci ih neko zove. Dragi moji unučići, ne znam šta će Peter reći, ali ovo je gotovo.